evo prvo da kažem da mi je jako drago što se nalazimo uopšte ovde i što posećujemo ovaj deo Vojvodine, jer Poljoprivredni fakultet kao društveno odgovorna firma zaista se trudi, jel tako, da izađe u susret poljoprivrednim proizvođačima i da sve ono što se dešava na fakultetu u smislu naših naučnih radova, naših naučnih projekata, zaista to nađe primenu na licu mesta, odnosno na terenu. Znači ja moram da podsetim ove vaše slušaoce, jel tako, gledaoce, da je u periodu recimo od 72. do 86. godine Vojvodina bila vodeći region u Evropi po visini prinosa ratarskih kultura. Jedan od razloga zašto je to tako bilo je upravo i to što je nauka bila u praksi, odnosno u brazdi. Znači, i to je eto jedan od razloga zašto se ja i ovde nalazim. Nisu svi u prilici da posećuju neke skupove koji se organizuju, ne znam, u gradovima, na Poljoprivrednom fakultetu, na Zlatiboru i tako dalje. I mislim da ljudima jako puno znači kad ljudi dođu u njihovu sredinu, kada im se na neki način, kako da kažem, ukaže poštovanje i zahvalnost za sve ono što naši paori rade. Ja smatram lično da ove edukacije imaju jako velikog pozitivnog uticaja na njih, jer da vam kažem, mi ratari inače kada predajemo ili tako i kada govorimo, govorimo ljudima one praktične stvari koje njih zanimaju. I opet moram da napomenem da sve o čemu pričamo, ne pričamo iz nekih knjiga ili negde što smo pročitali, nego to su iskustva, naša vlastita iskustva ogleda koje izvodimo u okviru Poljoprivrednog fakulteta ili Instituta za ratarstvo i povrtarstvo. Znači ljudima prenosimo praktična znanja, iskustva i naravno dajemo savete kako povećati poljoprivrednu proizvodnju, odnosno evo konkretno ratarsku proizvodnju za sledeću godinu. Znači ukazujemo na greške koje su se desile evo recimo ove godine, da se to eto ne bi ponovilo sledeće godine. I da vam kažem još jedno iskustvo. Neke stvari treba možda i 100 puta ponoviti, jer kao što znate, ponavljanje je majka znanja. Tako da naši poljoprivredni proizvođači nekada imaju neki mali otpor prema nečemu što je novo, što im se savjetuje, ali moram ipak da kažem onako da malo po malo sve ide nekako na bolje.